Pozdrav za sve gledalce televizije Kopernikus, kao i za vas u Beogradskom studiju, odavde iz sunčane Jagodine. Danas će biti sunčano i toplo, meteorolozi kažu najviša dnevna temperatura oko 30 stepeni. Za sutra i preko sutra najavljuje se malo pogoršanje vremena, kiše, ali se nadamo da vreme neće pokvariti koncerte koji su najavljeni na letnjoj sceni izletišta Potok u Jagodini. Večeras od 20 sati na letnjoj sceni nastupit će hor kao i orkestar Fakulteta pedagoških nauka iz Jagodine. Mi se nalazimo danas ovde u dvorištu ovog fakulteta, a sa mnom je član PR tima kao i član hora Fakulteta pedagoških nauka Đorđe Bogdanović. Dobar dan, Đorđe. Dobar dan vama i gledaocima vaše emisije. Da čujemo ko nastupa večeras na letnjoj sceni. Preko 80 studenta rame uz rame sa gotovo više od 10 profesora večeras će na letnjoj sceni izletišta Potok u Jagodini ne samo jagodincima, već i svim onim turistima koji se zateknu danas u Jagodini pokloniti jedan muzičko-kulturno-umetnički program i pravi spektakl, možemo slobodno tako reći. Šta je na repertoaru? Šta će to gledaoci imati prilike da čuju i vide? Nekako sada to i tradicija nalaže da naše koncerte otvara hor. Na početku će se hor predstaviti sa numerama sa kojima se i predstavio na nedavno završenom festivalu duhovne muzike u Pomorju, u Bugarskoj, odakle donosi mnoge nagrade. Nakon toga malo će orkestar interpretirati filmsku muziku, malo neke strane melodije, interpretirati čuvene numere Dejana Petrovića, dakle trubača poznatog u svetu, i nekako na kraju jedno veliko iznenađenje, dakle folklorna sekcija, predstavit će se igrama iz Šumadije, zajedno naravno uz pratnju orkestra, ali i uz pevačku potporu našeg sjajnog hora. Vaš hor je sve popularniji, često nastupate u gradu i u zemlji. Kakvi su dalje planovi? Gde ćete nastupiti sve? Nije gotova koncertna sezona za hor, moram tako da kažem. Jedan veliki koncert, odnosno otvaranje letnje scene Univerziteta u Kragujevcu, očekuje nas početkom jula, dakle nakon svih ovih prijemnih ispita. Tada možemo slobodno reći da je koncertna sezona hora, ovogodišnja koncertna sezona, završena. Međutim, sledeća već počinje nastupom u novoj školskoj godini, tako da već brojne numere su spremne. Dirigent Milica Stanković sjajno to priprema, tako da siguran sam da će Jagodinci i svi koji se zateknu večeras u Jagodini uživati u ovom sjajnom programu. Hvala vam na razgovoru i želim vam lepo večer večeras. Hvala vama. Dakle, čuli ste, večeras u 20 sati letnja scena izletišta Potok, biće koncert Fakulteta pedagoških nauka iz Jagodine. Sutradan u subotu u 21 sat, takođe na letnjoj sceni, održat će se koncert Društva za kulturu Kablovi iz Jagodine. Nastupit će svi ansambli, predstavit će nove i stare koreografije. Inače, Društvo za kulturu Kablovi ove godine obeležava 65 godina postojanja i uspešnog rada. Njihovi koncerti su uvek puni, pa se nadamo da će tako biti i u subotu. Prošlog vikenda počela je tradicionalna manifestacija Jagodinsko kulturno leto, koje će se održavati svakog vikenda do kraja ovog leta. Biće tu raznih koncerata, dečjih predstava, kao i velikih narodnih igranki. Inače, prošlog vikenda započela je i kupališna sezona u Jagodinskom akvaparku, tako da svi oni koji žele da se lepo prevedu mogu doći u Jagodinu u akvapark. Takođe, danas su osnovci polagali kombinovani test završnog ispita. Tokom tri dana imali su dosta posla, bilo je tu mnogo treme i napora. Nadamo se da će oni danas moći da se opuste i uživaju u čarolijama Jagodinskog akvaparka. Toliko za ovo uključenje iz Jagodine za danas. Za televiziju Kopernikus, Jelena Lukić.